Malo će, ali pol sata, možda će do sat. Puno je, aj Bog. Otvorio ova vrata. Da.
Plati pa ćeš biti na snimci. Nema džabe niko stare babe. Jel u redu? Ne boj se, već sam vas ugurao. Tako kad osvojite medalju, morate moraš čekat. Da, to vam je kriv kad ne mislite. Prvi set sam propustio i to ne smije. Ja predlažem, ej, Igore, Igore, nek Marice napiše zadaće. Ja predlažem da tata napiše zadaće, da budu trebali. Može. Thank you.
Ko ja? Ovdje. Jesam. Dobro. A nisam zadovoljan s Bertićem. S kim? Bertom. A, Bertom. Ma jebote, 3-0 me opet po... Prvi set sam propustio. To mi je sjebao. Vodio i onda... Bravo, idemo!
kad je Sisko, a? Ne, nisam mogao ništa. Od onoga, a? Sisko od onoga. Ima ništa preko. Igram dobro, 5, 6, 7,